Da, ljaka je jedan bio s Octavijom. To je bio još čep, ne čep razne s njim, pa svi smo unutra u ovu loku, pa se imali da uđe malo traku. Da, da. Te skokove tam, baci ovo. Ona igni se zabu ogrodu, mora jedan da. Ajde još jedan se bavim. Ovi vole krati. Sam baš htjela reći. Pametan da radiš ljudima treninge. Oda to je ono. Skođe sam od... Ne, ne, ne. Tu, tu, čekaj tu. Naravno je u Finjskoj to. Valter. Eno.